Pa iskren da budem, dosta dobra utakmica i od Crvene zvezde i od Mehelena, s tim što je, da kažem, Zvezda možda imala neke izglednije šanse od Mehelena. I baš smo malo prepričali za ovaj deo pripreme u kojem je Crvena zvezda, po meni oni igraju odlično i trče dobro i baš sam zadovoljan prvim poluvremenom od strane Crvene zvezde. Pa mislim da možemo, drago mi je da je ostao Pavićević koji je, da kažem, stup odbrane pozadi, drago mi je da se vratio Lazić koji je dete kluba. Ja sam uvek za to da se šansa daje toj, da kažem, našoj deci. I za sada mi to izgleda dobro. U sredine je ostala sa Milijašem i sa Kovačevićem. Laza nam je desno, levo ovaj dečko Gavrić, vidim dosta trči, kreće se, pokretljiv je. Rakić u špisu. Mislim da imamo tim. Možda nam treba, da kažem, neka jača klupa, pošto je dugo prvenstvo, da bismo sačuvali trofej na Marakani. Pa imam sreće da mi se ne poklopi sa terminom kad mi imamo utakmice. Pa imam i srpsku televiziju u kući, tako da redovno pratim i imam, priključen sam na Zvezda TV RS, tu pratim svaku utakmicu i uvek kad mogu, kad sam u mogućnosti, ja odgledam. Evo, došao sam i ovde sada da gledam, hteo sam i prethodnu, ali nisam stigao iz nekih drugih razloga, ali ja tu uvek kad mogu, ja dođem da odgledam moju Zvezdu. Pa ništa, poruka je da pre svega budu uz klub, jer sigurno svi znamo u kakvoj smo situaciji, trebamo svi da se skupimo, da smognemo snage i da bodrimo klub do kraja, jer sigurno će se naći neko rešenje u budućnosti.